Program koji sledi nije prikladan za osobe mlađe od 12 godina. Punog radnog veka, Stevan samo želi da uživa u zasluženoj penziji. Pa zar opet dolaziš? Sam ti rekao da ne dolaziš više. Ali život za njega ima druge planove. Ti trebaš da odeš, ti si za psihijatriju. Ja više ove gluposti stvarno ne mogu da slušam. Ne mareći za onu, čuvaj prijatelje blizu, a neprijatelje još bliže. To nije isti čovek koga ja poznajem. Mora da postoji neko normalno objašnjenje. Povukao je pogrešan potez. Svijene proklete! Ne znam uopšte kako je tata. Pa ne mogu da verujem da si na to pristao. Čudno su to posla. Pripaziti na tvoga oca. Jesi živ, tata? Što mu je umrla žena, Stevan Antonijević, penzionisano vojno lice iz Beograda, živi sam. U posetu mu često dolazi sin Darko koji živi na Vračaru. Stevan zbog svojih godina ima sve više problema sa samostalnim životom, ali odbija preseljenje u starački dom ili kod sina. Darko shvata da će uskoro morati da nađe neko rešenje. Ćao, Čala, ja sam. Zdravo, sine. Šta radiš to? Pa eto, probam malo uniformu, a vidim, malo si naprašila. Pa jeste prašila. Pa i stan ti nije baš u najboljem redu. Katarina je skoro dolazila, čistila. Pa jeste, kakav je takav je, za mene je dobar. Pa ne može da bude dobar. Ajde, ajde dođi kod nas, bar na dve nedelje. Evo, na nedelju dana, da probaš, da vidiš kako se ti vidi. Ma ne znam zašto svaki čas moramo da vodimo jedne te iste razgovore. Ovo je moj stan, tu smo živjeli ja i tvoja mama i ja iz njega ne idem nikud. Možete samo s nogama naprijed da me iznesete. Čovjek neće pa neće. Tvrdoglav je kao bik, možeš da ga kumiš i moliš koliko hoćeš. Uskoro neće moći ni da se kreće. A ja stvarno ne mogu da dolazim svaki dan. Bilo bi mi lakše kad bih znao da ima neko da brine o tebi. Da znam da imaš vode, da imaš hranu, da si popio lek. Star si. Šta ako padneš? Polomiš nešto. Ajde, ajde bar na nedelju dana da dođeš, da vidiš kako će ti biti. Ne idem ja nikud, ni u dom, ni kod njega. Neću kod njega da mu smetam u porodici. Ako sam mogao da živim ovako do sada, onda ću i da nastavim tako. Ovde sam od 73. godine. Sve poznajem i svi mene poznaju. Pa recite, je li to sad u redu? Ne idem ja nikud. Stevan je penzionisano vojno lice koji pod stare dane ne želi da se seli iz svog stana. Ovo je moj stan. Tu smo živjeli ja i tvoja mama i ja iz njega ne idem nikud. Možete samo s nogama naprijed da me iznesete. Kako zbog obaveza Darko ne može stalno da bude kod oca, komšinica Suzana koja radi kao medicinska sestra u bolnici pomaže Stevanu kad god može. Ali ni ona nije uvek tu. Zato je predložila Darku da kao očevu negovateljicu zaposli njenu prijateljicu Tanju. O, dobar dan komšinice. Kako ste? Izvolite. O, dobro, evo, hvala. Nego da ti predstavim moju prijateljicu Tanju. Tanja, Darko, Darko, Tanja. Drago mi je, Tanja. Jedno čekam da upoznam vašeg tatu, sve najlepše sam čula o njemu. Možda ćete i promijeniti mišljenje, a zna da bude gadne naravi. Ali izvolite u dnevnu sobu. Hvala, hvala. Ajde u dnevnu sobu. Suzana mi je rekla da može da mi nađe posao.
ja sam trenutno bez posla. Kaže, ima jednog starijeg gospodina kome treba nega kućna, pomoć u kući, onako, da ne bude sam i tako. Ja sam bez posla, a starim ljudima treba pomoć. Takva su vremena i ja sam spremna da radim, da pomognem. Tanja mi je delovala pouzdano i simpatično. Još je došla na preporuku Suzane. Dakle, ima iskustva. Sa punim poverenjem sam joj poverio tatu. Prošlo je dve nedelje. Čini se da se Stevan i njegova nova negovateljica odlično slažu. Ali Darko je primetio da mu se otac ne javlja na telefon i da jedine informacije o njemu dobija isključivo od Tanje, što ga je zabrinulo. Šta, niko se ne javlja? Ne, prekinuli se. Uopšte mi nije jasno šta se dešava. Pa možda su zauzeti s nečim. Zauzeti? Pa misliš, kad neko podigne slušalicu, da ne može kratko da kaže zauzeti. I uvek kada se neko javi, to je Tanja. I stalno mi kaže da je tata dobro i da će mi se javiti. Ja uopšte ne poznajem tog čoveka. On se sasvim promenio. Morat ću ja sutra da odem kod njih da ništa, eto. Pa idi. 71-godišnji Stevan je udovac koji odbija da se preseli kod sina i njegove supruge. Donedavno je živeo sam u stanu u Beogradu, a pre dve nedelje na sinovljev nagovor i po preporuci komšinice zaposlio je negovateljicu Tanju. Od tog trenutka se Stevanov odnos prema sinu Darku jako promenio. Darko namerava da sazna šta je uzrok tome. O, zdravo sine, dobro sam. Jesi siguran da si dobro? Ma šta je sam siguran da si dobro? Jel ti misliš da sam ja tako posenilio da ne znam da li sam dobro? Šta je bre tebi? Ne javljaš se na telefon. Ne mogu da te vidim. Evo, Katarina ti je poslala hranu. Nemaš ti šta da brineš. Ti samo hoćeš da me strpaš u neki dom, da se rešiš mene i da nemaš više problema sa mnom. Od kad je Tanja kod mene, sve je bolje. Bolje jedem, bolje spavam. Imam sa kim da porazgovaram. Ona je moj anđeo, a ovi do sada svi su me samo iskorišćavali. Stevane, pa nemojte, Stevane, tako, nemojte se uzbuđivati. Pa to vama nikako ne odgovara da se uzbuđujete. Kada biste tako stvarno mogli malo mira vašem ocu da date? Mira? Kakvog mira? Dve nedelje se nismo vidjeli i čuli. Pa znate, ali sve je u redu dok vi ne dođete. On je potpuno smiren, a kad god vi dođete, on se uzbudi. Odmah se iznervira. Ne znam u čemu je problem. Izgleda da ste mu se nešto jako zamerili. Kakav je ovom zvuk? Šta je ovo? Novi televizor? Da, šta nije u redu? Ne, sve je u redu, nego je se stari pokvario. Zašto bi trebao televizor da se pokvari da bi se kupio nov? Zar vi ne smatrate da vaš otac zaslužuje nov televizor? Da bar ono što pokušava da vidi, vidi bolje. Je li tako, Stevane? Tako je, zaslužujem bolje stvari. A zaslužujem i boljeg sina. Šta ti je, tata? Šta sam ti zgrešio? Zbog čega se tako ponašaš? Ja kako se iznervirao. Ja mislim da bi najbolje bilo da vi sada krenu. Ja ću vas pozvati kad on bude bolje bolje. Ipak je on star čovjek bolestan. Ajde, ja ću vas ispratiti. Krenu. Stvarno ne znam šta se dešava. Tata nikad nije bio ovakav prema meni. Vidim, čisto mu je pospremljeno. Ima da jede, a i Tanja se dobro ponaša prema njemu. Ali taj televizor 15 godina nije dao da se menja. To smo ja i tvoja mama kupili zajedno. Tanja je tu dve nedelje i paf, novi televizor. Ja uopšte ne znam kakav uticaj ta žena ima na njega. Sljedeće dve nedelje situacija se nije bitno promenila. Darko nikako ne uspeva da dobije oca telefonom, pa na kraju zamoli Tanju da se nađu. Tanja pristaje, ali pod uslovom da to urade izvan stana. Darko je došao u pratnji supruge. Dobar dan. Dobar dan. Tanja, ovo je Katarina, moja supruga. Drago mi. Katarina, ovo je Tanja. Tanja. Jel ti znaš koliko ja brinem? Kako je tata? Kako je to ponašanje? Odakle ti ideja da se nađem u kafiću, a ne u stanu? Pa kad ću konačno da vidim svog oca? Ajde, Darko, smijem se. Evo, sad ću vama lepo sve da objasnim. Znate šta, što se ovo vama baš neće dopasti što će da vam kažem? Ali to je nešto lepo. Pa, baš tata i ja se volim. Svi smo se zaljubili. Šta? Zaljubili? Moj tata u vas? Da. Kao da me grom pogodio. Ja prosto ne mogu da verujem.
to nije isti čovjek koga ja poznajem. Od kako je mama umrla, on ni jednu ženu nije niti spomenuo, niti pogledao. Tanja je tu tek dve nedelje i duplo je mlađa od njega. Tu nisu čista posla. O čemu pričate? Kako zaljubljivanje? Ma ko se bre zaljubio žena bre? Šta ste se toliko zaprepastili? Pa to se stalno dešava svuda oko nas, to nije ništa čudno. Dešava? Kome se dešava? Mom ocu? Jeste star čovjek, ima neke bubice, ali sigurno ne. Vi sebi previše dopuštate. E, to je osnovni razlog zašto sam ja insistirala da se nađemo u kafiću. Ja nisam želala da Stevan čuje da vas uopšte ne zanima njegova lična sreća i zadovoljstva. Ma kakve to veze ima s njegovom srećom? Pa kako možete tako nešto govorite? Pa vi iskorišćavate jadnog čoveka, bre. Ma koga ja iskorišćavam? Pa kako iskorišćavanje? Pa vi kao žena treba da me razumete. Pa mi se volimo. Katarina, ja više ove gluposti stvarno ne mogu da slušam. Idemo kod tate. Ja sam vas upozorila. Ma šta ti imaš mene da upozoravaš? Upozorila sam vas. Vidjet ćete šta će Stevan da vam kaže. Ma mogu oni da misle šta hoće. Pustili su Stevana da živi kao pas, ostavili ga samog, a sad hoće da mu dodatno zagorčaju život. Ma bolje bi im bilo da se što pre pomire sa situacijom i da nas puste da mi uživamo i da shvate da se volimo. Kao grom iz vedra neba. Ma ne mogu da verujem da je Stevan mogao tako lako da padne na nju. Pa ona je skoro duplo mlađa od njega. Ne kažem da mi ne bi bilo drago da Stevan nađe nekog, ali ovo definitivno nije ljubav. Darko i njegova supruga Katarina su šokirani Tanjinom izjavom da su ona i Stevan zaljubljeni. Zato odlaze pravo kod Stevana da bi čuli šta on o svemu ima da kaže. Tata, jesi ti pri sebi? Kakve su to nebuloze da ste ti i Tanja u vezi? Šta se to tebe tiče? Nemaš ti meni šta da određuješ sa kim ću ja da se viđam, a sa kim ne. To je moja i Tanjina stvar. Ti sa tim nemaš ništa. Pa zar ne vidiš da te iskorišćava? Pa koliko dugo je poznaješ? Mjesec dana. Pa može ćerka da ti bude. Ti izgleda nisi zadovoljan kad sam ja ponovo srećen. Smeta ti što sam ponovo našao nekoga. Pa šta ako je mlađe od mene? Njoj ne smeta. Meni ne smeta. Izgleda da samo ti sa tim imaš problema. Nešto smo našli da nam treba. E, da. Gdje su moji papiri za punomoć? Punomoć? Kakva punomoć? Moji papiri, oni za tvoju punomoć kod banke za račun što sam iščuvao tu kod mene, sad ih nema. Znate, Darko, sad kad sam ja tu svaki dan, sad nema potrebe da vi podižete Stevanu novac sa računa, to ću ja činiti kao i sve ostalo što činim za njega. Papiri za punoć, pa nemam ja potrebe da uzimam tebe, oni meni nisu potrebni uopšte. Stevane, toliko toga smo učinili za vas, toliko toga smo vam pomogli, pa ni ne znate što je sve Darko spreman da uradi. Uzeo si papire, hoćeš sve da mi uzmiš, hoćeš i ovo malo što imam da prodaš, ti i ova tvoja. E, pa neće moći. Shvatite da mi više niste potrebni. I gubite se odavde, napolje! Stevane! Šta sam doživeo? Dom? Ma kakav dom? Nisi ti za dom. Ti si za psihijatriju. Pa Stevane, kako možete tako da terate svog sina i tako da pričate? Pa toliko smo zbrinuli za vas i uvek smo bili tu kada smo vam bili potrebni. Nema vi šta da brinete. Tanja je ta koja se brine o meni. I ja sam svoje rekao. Ja ovo više ne mogu da slušam, ovo je neizdrživo. Katarina, idemo. Moj rođeni otac mi izbacio iz stana. I još me optužuje da sam ubrljao po računu. Pa punomoć. Punomoć izdaje banka. Ja nemam ništa s tim. A Tanja? Tanja mi je toliko sumnjiva. Par dana kasnije, Darko želi da se pomiri sa Stevanom. Iako i dalje sumnja u Tanjine namere, ne želi da izgubi kontakt s ocem. Tata, Tanja, otvorite. Što lupate tako? Pa ne mogu da otvorim vrata, neće ključ. Izgleda je promenjena brava. Niko mi se ne javlja telefonu. Ne znam uopšte kako je tata. Čekajte,
Imam ja rezervni ključ što mi ga je dala Tanja. Vama je Tanja dala rezervni ključ? Da, ako Stevanu nešto zatreba. Sačekajte malo, idem po njega. Dobar dan. E, zdravo, Marina. To ste vi lupali? Da, ja sam. A bez veze ste lupali, nema nikog. Kako nema nikog? Nema nikog, jutro su otišli negde, videla sam ih kako idu. Ko je otišao? Vaš tata i Tanja, seli su u taksi. Pa ima neki problema, sve u redu? Pa ne znam, izgledali su dobro i imali su torbe. Izvinite, moram da idem zakasniti u školu. Hvala ti, čao. Pa red je da se javi kad negde odlaze. Čala je star, šta ako mu se nešto dogodi? Tanja mi se ne javlja na mobilni. Šta ću sad? U stan u kome sam odrastao ne mogu da uđem. Uopšte ne znam šta se dešava. Meni ovo više zvuči kao ljubavni ispad nego briga sina za oca. Ma Stevan je u dobrim rukama. Poznajem Tanju. Ona godinama brine za starije. Zna žena šta i kako treba. Nakon celodnevnog zvanja na mobilni, Darko je dobio Tanju, koja mu je rekla da je zajedno sa njegovim ocem otišla u banju. Tanja je u razgovoru Darka pozvala na subotnji ručak. Iako je došao, događaji od prethodnih dana su ga previše uznemirili. Kako možeš da odvedeš mog oca bilo gde bez mog znanja? Prvo, je odrastao čovjek, on donosi odluke. Pa on je rešio da idemo na izlet. Tako Stevan je došao? Tako je. Hteo sam već jednom da izađem malo iz ovog stana. Uostalom, vikend u banji mi je veoma prijao. Šetali smo, hranili se u restoranu, Milina je. Uostalom, to mi je i doktor preporučio. A ti me nisi vodio nikad. Tata, znaš da puno radim, da nemam dovoljno vremena. A i ti nisi pokazivao neku želju da ideš negdje. Da jesi, pa ja bi te odveo. E, zato je tu sada Tanja. Ona me vodi kud god hoću i pazi na mene. I uvek će tako biti. I uvek će Tanja paziti i voditi Stevana gde god bude bilo. Brinem ja o tebi, a brineš i ti o meni. Ništa ti ne brini, ljubavi. Brinuću ja o tebi uvek. Šta je ovo, ljubavi? Šta je ovo? Dosta više tog manipulisanja. Upravo si dobila otkaz. Reci koliko smo ti dužni i da bude s ovim gotovo. Pa ja ne radim za vas. Ja radim za vašeg oca. On je taj koji može da me otpusti, a on ne želi da me otpusti. Ako neko treba da ode iz ovog stana, onda si to ti. Jer ti je jasno? Dobro. Ako tako želiš, neka ti bude. Njega si izmanipulisala. Ali mene nisi. Još nije gotovo. Ti trebaš da odeš, a mi ostajemo. Zoveš? Idi se, ajde. Ovo je drugi put da me izbacuje. Totalno je pod njenom kontrolom. Nešto moram da preduzmem. Uopšte ne znam kako ću da spavam noćas. On nju možda i voli, ali ona njega sigurno ne. Darko uzima kratak odmor. Misli da je tako najbolje, jer će to vreme moći potpuno da posveti ocu i novonastalom problemu. Ih, samo nemoj da se nerviraš. Ma probaj ti da se ne nerviraš. Neću joj dozvoliti da ga okrene protiv mene. Ja znaš da ja, mama i tata smo u tom stanu proveli više od pola mog života. Pa šta ćeš ako te ne puste unutra? Ako uopšte ne bude hteo da te vidi? Pa to je moj otac, ja sam mu sin. Pa znaš kako je tvrdoglav. Znam, ali ponavljam ti. Moram da pokušam. Moram sve da dam od sebe, da pokušam, da vidim šta mogu da uradim. Jo, nadam se ćeš uspjeti. Nadam se. Darko nema mira. Stalno je u nekoj brizi zbog tate. Nervira se, ne spava noću. Možda ga i grize savest što je toliko dugo pustio oca samog. Nadam se će ovo nekako ipak dobro da izađe. To su neki interesi. A i ta ljubav preko noći, pogotovo i tojim godinama. Da li to može tako? Darko je od ranog jutra ispred očeve zgrade. Čeka hoće li Tanja negdje da izađe kako bi mogao nasamo da popriča s ocem. Čekanje mu se konačno isplatilo.
E, čao, ljubavi, ja sam. Ma pusti, čekam celo jutro, evo sad je tek izašla je. Ništa, idem gore kod Stevana, pa valjda će mi otvoriti, ne znam. Pa ništa, ako mi ne otvoriš sam, morat ću kod Suzane po ključ. Ma ne brini se, sve će biti u redu. Ajde, ljubim te, odoh. Ajde, čao, čao. Darko je srećan što će konačno imati priliku da popriča sa ocem, ali i pored uporne zvonjave i lupanja po vratima, nije uspeo da ga dozove. Prisiljen je da traži pomoć od komšinice Suzane, koja ima rezervni ključ od stana. Dobar dan, Suzana. Darko, dobar dan. Zamolio bih vas da mi date ključ od tatinog stana, ne otvara mi. Neću se svađati sa njim. Samo me interesuje da vidim kako je. Darko, nemojte opet da pravite dramu i uznemirati. Možda su oni i Tanja opet negde otišli. Ne, Tanju sam video da je izašla. On je sigurno sam unutra i ko zna šta mu je. Dobro, dobro, u redu. Evo ključa, ali ja idem s vama. Sigurna sam da Stevan samo spava. Biću siguran tek kad budem video kako je. Zašto ih već jednom ne ostavi na miru? Odrasli su ljudi, pa neka čine šta im je volja. Ali šta da radim, kad on zna da imam ključ od Stevanovog stana? Na Darkovu sreću, konačno je ušao u očev stan. Prizor koji je tamo zatekao, nije ga nimalo razveselilo. Izgleda da je Tanja imala društvo. Šta je ovo? Prava kućna nega. Čuje ga cigaretama. Pa ceo stan smrdi na duvan. Dajte, Darko, uopšte ne smrdi. Sad ću ja to malo da pospremim i malo ćemo da proluftiram. Tanja i ja smo popile kaficu i zapalile. Pa šta, valjda mogu prijateljice malo da sednu i popričaju tu i tamo. Nisam htjela da mu kažem da sam ja bila tamo pa da i mene maltretira. Tata. Ćale. Jesi živ, tata? Da ti dobro? Šta je bilo? Šta se dešava? Živ je. Ali ne zna za sebe. Tata. Dajte, Darko, čovjek je samo malo prilegao. To su godine. Ja malo dremnem posle ručka. A da, dremne. Ovo uopšte ne deluje normalno. Šta je ovo? Tablete za spavanje. Ona njega drogira. Ma Tanja zna šta radi. Ove su od doktora. Sigurno mu ih je dala da malo lakše zaspi. Ma kakvog doktora? Vi ste mi je preporučili. Ona njega drogira, sigurno. No, nije normalno da ovako spava. Nisu ovdje čista posla. Nije ona samo negovateljica. A i ova Suzana. Znam da tu nešto smrdi. Pa da li je normalno da čovjek u pobjela dana spava ovako? Šta je? Suzana? Otkud ti je ovdje? Šta ćeš opet? Ja tebe treba da pitam. Pogledaj ga na što liči. Pa spava, šta? Što ne zna već jednom ne ostaviš na miru, bi što si tako dosadan? Jel ti lepo rekao, otac tvoj, Stevan, da neće da te vidi? Pa kako da me vidi, vidi u kakvom je stanju? Pogledaj lekove, pije lekove za smirenje. Otkad on pije lekove za smirenje? Pa on je drogiran. Kakva si ti to negovateljica? Ej, alo, lekove ove za smirenje, to prepisuje lekar. Ako mu on prepisao, znači mora da ih pije, nisam ih ja izmislila. I da se dereš na mene. O, mislim, kakva sam ja negovateljica, pa to nemoj ti da mi pričaš. Pa ja te pozoradim bre već 20 godine, si ti normalno? Stvarno joj Darko više ide na živce. Zašto mene i svog oca ne ostavi na miru da živimo svoj život? Nego, on ima sad problem, Sinčić više nije na prvo mesto kod tate i sad dolazi svaki dan. Gde je bio do sada? I opet sam ja taj magarac koji pravi probleme. A ona mi drogira oca lekovima. I ja tu ne mogu ništa. Slučajan susret otvara Pandorinu kutiju. Stvarno? Jel svako večer? Jel u isto vreme? Pa nije baš u isto vreme, ali dolaze oko 11. Stevan će se naći na izmaku snaga. Pa zar opet dolaziš? Sam ti rekao da ne dolaziš više ovam. Tata, molim te, smiri se. Nisam došao da se svađam.
ti je, tata? Šta sam ti zgrešio? Zbog čega se tako ponašao? 71-godišnji Stevan ponovo se zaljubio. Ti smo se zaljubili? Šta? Ali Darko nikako ne prihvata novi stil života svoga oca. Ja, mama, tata, u tom stanu proveli više od pola mog života. Darka je Tanja izbacila iz stana i on ne zna šta dalje da radi. Na ulici ispred zgrade sreće dugogodišnju komšinicu Anu, koja živi u stanu iznad Stevanovog. Dobar dan, tetka. Dobar dan, Darko. Kako si? Pa nisam dobro. Imam problema velikih sa ocem, tako da ne znam šta ću. Ma čula sam ja njih dve s Uzom i tu novu Tanju kako pričaju o tvome ocu. Šta ste čula? Pa čula sam da pričaju kako ne smiju da žure, kako ti stalno dolaziš i proveravaš. Kako treba da naprave neki ugovor do sljedeće nedelje dok je Stevan još pri svesti. Ugovor? Kada? Gde? Kako? Pre neko večer na vratima kod Suzane kad je Tanja odlazila. A znaš li ti, sinko, da svake večeri dolazi neki muški ispred zgrade i vozi Tanju? Stvarno? Da svako večer? Je li u isto vreme? Pa nije baš u isto vreme, ali dolazi oko 11. I nekim autom, ne znam ja koja je to marka, ali neki beli. Vozi Tanju, čudna su to posla, pripaziti na tvoga oca. Ovo što se sa Stevanom dešava, stvarno je grozno šta mu ta žena radi. Čak je i Suzana na neki način umešana u to. Mara, ta mi se nikad nije dopadala, raskrinkaću ja njih. Sad mi je jasno šta Suzana i Tanja rade. Hoće sa Ćaletom da im potpiše ugovor. I kad on umre, Tanji ostaje stan. Pa sad i one tablete imaju smisla. Samo još da saznam ko to dolazi po Tanju uveče. I onda imam celu priču. Pa od uvek sam znao da tu nešto nije u redu. Pošto je od komšinice Ane saznao interesantne činjenice koje bi mogle da mu pomognu u dokazivanju istine o Tanji i njenim namerama, Darko odlučuje da je prati. To je sigurno nije bio rođak. A ona Suzana, znao sam. Darko je sinoć dugo pratio Tanju do jedne zgrade na drugom kraju grada. Sljedećeg jutra nada se da će uspjeti da sazna još nešto više. Oprostite, jel možete da mi pomognete? Tražim Tanju Sokolović, možda je poznajete? Aha, da, to je komšinica sa trećeg sprata, ali ona trenutno sad nije kod kuće, ali Igor jest, pa ako trebate Igor? Nešto. Da, njen muž. A, ona mi treba, pozvaću je telefonom, hvala. Ništa, vam. Ništa, doviđenja. Prijetno. Tanja je u braku, a prodaje priču mom ocu da ga voli. Kakav skot. Tanja, Suzana i Igor. Samo da se dograbe para, a i stana mog oca. Kasnije toga dana, Stevan uživa u svom domu i čeka Tanju da se vrati iz grada. Ali pre Tanje, Stevana posećuje sin, koji je ohrabren novim informacijama, želi da priča sa ocem. Uđi, Tanja! Pa zar opet dolaziš? Sam ti rekao da ne dolaziš više ovam? Tata, molim te, smiri se. Nisam došao da se svađam. Molim te, hoću samo da porazgovaram. Dobro, ajde. A, da znaš, i Tanja mi je rekla da te ne puštam u stan dok ona nije prisutna. Ali neće ona meni određivati kako ću ja da se ponašam sa svojim sinom. A da znaš, ako si došao da mi opet pričaš neke izmišljotine i da mi određuješ kako ću ja da se ponašam, onda to zaboravim. Nažalost, nisu izmišljotine. Saznao sam. Suzana i Tanja su napravile plan. Hoće da naprave ugovor o doživotnom izdržavanju sa tobom i posle tvoje smrti da ti uzmu stan.
Pa nije ti dosta, Tanja. Sad si još i Suzanu umešao. Istina, Tanja mi je spominjala nekakav ugovor. Ali to je da je prijavim za negovateljicu, da joj ide radni staž i zdravstveno. Tata, moram nešto da ti kažem. Ovo će ti možda slomiti srce. Ma neću više da te slušam. Tata, Tanja je udata. Molim, šta pričaš ti? Da, udata je. I ima muža koji se zove Igor. Opet izmišljaš kakve su to gluposti. Odakle ti sad to? Pratio sam je sinoć kad je otišla od kuće. Ona mene voli. Uverit ćeš se jedino ako vidiš vlastitim očima. Ideš sa mnom da se uveriš i da vidiš ko je Tanjin muž. U redu, ali znaj, ako su to neke tvoje izmišljotine, ne izlazi mi pred oči do kraja života, jel ti jasno? Samo da se prisvučem pa idemo. Ajmo. Dokazat ću mu da od početka hoće da ga prevare. Suzana, Tanja, a možda i taj Igor. Neko ovde laže, kogod da je to, vidjet ćemo ko, a onda neka me se čuva. U mojim godinama neko da pravi od mene budalu, to ne. Darko je konačno uspeo da uveri oca da pođe sa njim. Sat vremena kasnije, obojca su pred Tanjinim vratima. Dobar dan. Dobar dan. Oprostite, jeste vi Igor Sokolović? Jesam, a vi ste? Ovo je Stevan Antonijević, moj otac. Ja sam Darko. Vaša supruga Tanja se brine o njemu. Vi ste Tanjin muž? Sigurno? Da, zašto? Tata, smiri se. Da li možemo da uđemo da porazgovaram? Naravno, uđite, izvolite. Ajde, tata. O čemu se radi, recite? Pa, gospodine, vaša supruga se već duže vreme brine o mom ocu. Ne znam da li ste znali za to. Da, znam, rekla mi je da je dobila posao negovateljice. Ali mi ne priča puno o poslu, a ja je ne pitam dok donosi tolike pare u kuću. Tolike pare? Kakve pare? Tata, jesi ti davao neke pare? Ja nisam. Ja sam mislio da je ti plaćaš, jer ti si je unajmio. A ona ima i punomoć. A koliko je to para? Pa, za ovih 6 meseci unapred 600.000. Koliko? Eto, ona i muža ima. A mene je prevarila ko zadnjeg majmuna. Ja sam njoj verovao. Ona je mene pokrala. I rođenog sina sam napedio, oterao. Bože... 1000 evra mesečno. Pa ona je imala punomoć u banci. Te pare joj niko nije dao. Ona ih je sama uzela sa računa. Totalni šok. Moja Tanja da krade od starog dede. Ne mogu da verujem. Trebao sam odmah da reagujem kada je donela pare kući. Ko u današnje vreme daje toliki novac u napredu? Pa, gospodine, još nešto da vas pitam. Koliko dugo ste vi i Tanja u braku? Pa, skoro 20 godina. Zašto? Moj tata je hteo da se uveri da je Tanja udata žena, jer se ona zaljubila u njega i rekla mu da ga voli. Ko? Moja Tanja? Da, i još jedna stvar. Da li poznajete Suzanu Glogovac, Tanjinu koleginicu iz bolnice? Da, poznajem je. Baš je bila pre neki dan ovdje. Čekajte, vi hoćete da kažete da Suzana i Tanja hoće na prevaru da iskoriste vašeg oca? Suzana i ona pripremaju ugovor o doživotnom izdržavanju. Kad on umre,
stan ostaje njim. Išla je nedavno do advokata, ali to nema nikakve veze. Ona nikada nije bila lopo. Kao da govorite o nekoj osobi koju ne poznajem. Ej, moj sinko, izgleda da nije samo mene motala oko malog prsta. A ja sam ih toliko verovao. I sve bih za nju potpisao. Mora da postoji neko normalno objašnjenje. Jesmo kratki sa novcem, ali nikada ništa nismo ukrali. Sačekajte da se Tanja vrati pa da raščistimo. Ili najbolje da je pozovemo odmah. Nema potrebe. A sigurno će doći kod nas kući. Možemo sva trojica tamo da je sačekamo. Ajdemo. Prosto ne mogu da verujem u sve ovo. Igor i Tanja žive 20 godina u braku. Kako nije mogao da primeti njeno čudno ponašanje? Kako sam ja kod oca primetio kad se Tanja pojavila da se drugačije ponaša? Ali opet razmišljam. Ako je tata uspjela da smulja, pa što i njega nije mogla da vara sve ove godine? Istog dana uveče, svi zajedno nestrpljivo čekaju Tanju da se vrati u stan. Stevane! Dušo! Stigla sam! Imam rešenje svih naših problema! Dobar dan! Igore! Otkud ti to? Sedi malo, Tanja, sa nama. Da, Dušo, sedi da nam ispričaš neke stvari. Neću, idem. Dođi. Neće ti se ništa dogoditi. Slobodno sedi, da raščistimo ovo što imamo da raščistimo kao ljudi. A šta je to u koverti? Da nisu neki ugovori možda? Nije važno, nema veze. Evo ovako ćemo. Ili ćemo zvati policiju, ili ćeš sve nam da nam ispričaš šta je bilo. Mislim da nema potrebe da petljamo policiju u ovo. Je li tako, Tanja? Da, nemojte, molila sam, nemojte policiju da zavete. Hoćeš da pozovemo Suzanu da ti pomogne? A to sigurno nemojte. O Suzanu nikako, pa to je bila njena ideja od samog početka. Verujte mi. Da verujemo tebi. Posle svega, nikad više. Ali to je istina. Ona je obećala da će da mi nađe posao. Rekla je da ima jednog starijeg gospodina koji nije nepokretan. Treba mu mala pomoć u kući i tako. I da malo mu treba zaluditi glavu i on će na sve pristati. Pa ne mogu da verujem da si na to pristala. Pa kad sam ja shvatila kuda to vodi, ja sam htjela da joj kažem ne. Ali onda je ona počela da me ucenjuje. Onda je ona rekla da će da svima kaže da sam to ja smislila, jer ja imam ovlašćenje na te kuće, a nje ona. Da me ona u tome uhvatila. I onda je tražila da dižim još para, verujte mi. I ja sam morala da je dignem da me ostavi na miru. Dobro, koliko ste para uzele? 8.000 evra. Zmije! Zmije ne proklete! Dao si joj ovlašćenje na devizni račun. A šta? Ti i Suzana ste te pare podelile? Da, to nije bio kraj. Ona je posle toga tražila da napravimo taj ugovor o doživotnom izdržavanju. Rekla je da se ja pobrinem o ugovoru, a ona će se pobrinuti o ostalom. A to ostalo je bilo one tablete koje ona donosila iz bolnice, koje sam ja davala Stevanu da bi spavao. Ovo je stvarno moglo mnogo gore da se završi, da se zvali policiju. Sada bi bilo velikih problema. A i Darko da nije primetio, ko zna kakvu bi glupost njih dve napravio. Ja vas samo molim policiju da ne zovete, da ne idem u zatvor, ništa drugo. Evo ovako ćemo. Nećemo zvati policiju, ali uslov je da nam vratiš sav novac koji si uzela, do posljednje pare. Vratit ćemo, tako Igore, vratit ćemo. Naš deo, moj deo. Naravno da ćemo vam vratiti novac. Molim vas, samo strpite se mjesec dana. Da se snađem, a polovinu ću vam vratiti odmah. I da znaš, budi srećna što je moj sin tako dobar i što imaš bar razumnog
muža i poštenog, a nisi ga zaslužila. Odlučio sam se za ovo. Nisam hteo da zovem policiju. Zbog oca, stari, bolestan, jadan. Nadam se da je izvukao dobru lekciju iz svega ovoga. Isto tako i Tanja. Još mi samo ostaje sa Suzanom da se obračunam. Pošto je od Tanje saznao celu istinu, već sutradan Darko poziva Suzanu da razgovaraju, nestrpljiv da je suoči sa posledicama svega što je učinila. Suzana, sve je gotovo. Tanja nam je ispričala. I o novcu koji ste digli sa računa, i o tabletama, i o ugovoru koji ste hteli da potpišete. Za ceo vaš sumanuti plan. Kako smo, Jurija? Ja nemam ništa s tim. Šta hoćeš ti, bre, od mene? Hoću da vratiš sav novac sa računa koje ste uzeli. Do poslednje pare. A koji crni novac? O čemu pričaš? Suzana, nemoj da me teraš da idem u policiju. Dovoljno dokaza imam da pokrenem nešto protiv tebe. Šta imaš? Tvoju reč protiv moje? Nemoj da se zaluđuješ. Imam Tanjinu izjavu. Imam Igora koji je sve to čuo. To još uvek ne znači da možeš meni nešto da dokažeš. Sad se još praviš naivna. Misliš da će ti biti lepo da se provlačiš po sudovima, da plaćaš skupe advokate koji ne mogu da te odbrane. Ma znaš šta? Najradije bih sve oterao u tri lepe i propustio te ja kroz šake. O, ti to meni još i pretiš. Pazi malo da ja tebe ne prijavim. I da znaš, Igor i ja smo bili kod tvog šefa u bolnici. Sve smo mu ispričali. Bojimo se da još nekog starca ne vučeš ovako za nos. Kod mog šefa? Pa dobit ću otkaz. I najmanje što može da ti se desi je da dobiješ otkaz. Šta ako ja više nemam te pare? To mene uopšte ne zanima. Imaš dve nedelje da vratiš novac. I nemoj da me teraš da idem na sud. Da mi je neko pričao, ne bi verovao kakvi sve ljudi ima. Pa ja joj nudim šansu da se izvuče. A ona hoće da se svađa sa mnom. Ako ne vrati novac, do kad sam joj rekao, ma tužit ću je. Ma drugo i ne zaslužuje. Tanji je laknulo što više ne mora sve da taji i pokušava da se konačno opusti. Ali njen mir prekida nenadana poseta. Ti? Kozo je. Šta je? Zašto si sve priznao? Zašto si sad uradila? Nemoj, ajde, o čemu da razgovaramo? Izlazi Suzana iz mog stana. Otkud ti ovde uopšte? Izlazi. Ne znam ja nikud dok ne kažem tebi šta ti šta sad uradila. Šta ti imaš da mi kažeš? Pa glupa si kao noć. Ma nemoj. Da, mogla sam da zaradimo opasne pare, da si se držala plana i da si držala začepljenu tu tvoju gubicu. Držala. Ma ne možeš ti tako sa mnom da razgovaraš. Kad sam je ugledala na vratima od moje kuće, koji je to John obrazo čoveka, da mi dođe na kućni prag. Još je ona ljuta, zamisli. Mislim da nađem nekoga ko je manje plašan i manje naivan nego ti i ko bi izgurao do kraja. Čime li su te samo zaplašili? A ti se ne bojiš zapravo, jel da baš te briga, a? Pa ti si bre glupa i naivna. Pa ti misliš da nikad niko ne može da te uhvati. Glupa ženo. Ne može. Uhvatili su te, vidiš. Ja sam im sve ispričala i sve sam rekla. Opet ću da kažem. I na sudu ću da svedočim protiv tebe. I ja sam. Gotovo. Uhvaćen sam. Jel da? Da. Pa da li ti znaš koliko taj stan vredi? Pa što ti? Uvijek možeš da oprlatiš Stevana. Ma idi bre, molim te na pamet. Čujete na vratima kako se dereš, Suzana. Neću Tanja nikoga da oprlati. Ti naivni papučar. Vidim da ti nije dosta sirotinje. Mogu si pare da se... Kako? Da kradem? Sve što imamo smo pošteno stekli. Izlazi napolje, ne mogu očima da te dobro, vidim. Dobro, izla... vidim koliko izlazi je napolje. Sati. Izlazi napolje, sati zvaću ti, policiju. Tanja, izlazi napolje, marš! Ta žena nam je godinama dolazila u kuću. I bila prijateljica. Godinama. Ne mogu da verujem sa kakvom se zmijom Tanja družila. I nakon svega toga dolazi u kuću i napada Tanju. Da sam ja bio na Darkovom mestu, ja bi odveo na sud i strpao u zatvor.
sa takvim drugačije ne ide. Prošlo je nekoliko nedelja. Stevan je posle još jednog razgovora sa Darkom i Katarinom konačno rešio da se preseli kod njih u kuću. 3, 1, 4. O, bravo. E, čujem da je Suzana vratila pare. Kako? Da, pričala mi je komšinica Ana da je Suzana prodala stan i da se ocelila niko ne zna gde. A pazi ovo, niko kad su saznali, niko nije hteo s njom ni da priča, ma ni da je pogleda. Ma nek se goni, daleko joj lepa kuća. Ne mogu da verujem da sam bio tako naivan. A da ste bi tvrdoglavi i nemogući, bome jeste. Sine, žao mi je. Nadam se da si mi oprostio. Ma pusti, tata. Oprostio sam ti. Sigurno da sam ti oprostio. Pa šta sam ja sve u životu radio pa si mi ti opraštao? Ej, nju, nemoj da mi spominješ. Kad se samo setim svega... Sreo sam Igora. Igor mi kaže da je podneo zahtev za razvod. Nije mogao da oprosti Tanji šta je sve uradila. Pa strašno. Samo da mu je ranije rekla, do svega ovoga ne bi došlo. Ma ne bi to bilo ništa da ja nisam bio tolika budala. Stara budala. A ustao sam još i rođeno dete izbacio iz kuće. I to... Ne jednom. Ajde, tata, iz svega ovoga je nešto dobro ispalo. Dobro je da si došao kod nas. A čuj, možda ovdje i upoznaš neku. Suzana je ostala bez posla i više neće moći da radi u struci. Vratila se u roditeljski dom gde brine o svojoj majci. Prevare joj više ne padaju na pamet. Tanji je razvod od Igora jako teško pao i shvatila je da je zbog svoje gluposti izgubila ono najbitnije. Obe žene su dobile što su zaslužile, a Darko i Stevan najzad mogu da uživaju u sretnim danima koji su pred njima.